dobrodošli u Humsku 1 na konferenciju za štampu sportskog direktora FK Partizan, gospodine Ivice Ilijeva. Naravno, u nedelju, odnosno već od sutra, kreće prvo kolo Superlige Srbije, prolećni deo prvenstva i naravno sve ono što očekuje, strateške ciljeve i druge planove izneće gospodin Ivica Ilijev lično. Dobar dan. Dobar dan svima. Prvo bih vas pozdravio. Evo, došli smo pred sam start drugog dela sezone i red bi bio da vam se obratim i da onako krenemo od onih nekih prvih dana kada sam postao sportski direktor i kada sam izdao neke svoje planove, neke ambicije, neke želje. Ako se sećate, tada sam kao neku bazu postavio neku rekonstrukciju tima, povratak pravim vrednostima fudbalskog kluba Partizana, to je omladinska škola, koja je, mnogo puta smo ponovili, ali nije na odmet ponovo, zvanično druga najbolja u Evropi posle Ajaxove škole. Tu sam izneo mnogo nekih činjenica koje smo morali da napravimo, to su smanjenje igračkog kadra koji je bio ogroman. Kada ga sada pogledamo, to smo i uspeli da uradimo. Otišlo je veliki broj igrača na ovaj ili onaj način, da li prodajom, raskidom ugovora, raskidom saradnje. Tada smo imali ideju da pravimo potpuno novi tim, novu ideju, vraćanje na onaj ofanzivan Partizan, na ono što naši navijači vole. Jednostavno, i tog trenutka sam rekao da nažalost imamo veliku bodovni zaostatak u odnosu na vodeću Crvenu zvezdu i da s jedne strane žalim, a sa druge strane je to i trenutak da napravimo program, sistem jedan, da se to više ne ponovi. Da dođemo u situaciju da od leta mi imamo takmičarski mnogo jaku ekipu spremnu da igra i u Evropi i u domaćem prvenstvu. Ako bih se sad malo bi se vratio prvi, i analizirao prvi deo sezone u kojem nisam, u čijem stvaranju nisam učestvovao, ali sam poslednjih mesec, dva bio deo toga, gde se napravio jedan fantastičan uspeh u Evropi, to ne smemo da zaboravimo. Imali smo mnogo nekih problema, ne bih o tome, ali jednostavno Evropa je bilo jedna stvar, prvenstvo sasvim nešto drugo i tu imamo ogroman zaostatak i sada šta smo sada mi u situaciji? Mi nismo u situaciji da budemo objektivni, da kažemo da jurimo Crvenu zvezdu. Sada je trenutak da naš potencijal koji je ogroman, naše klince, ali moćne klince, predstavimo našoj publici, predstavimo Evropi i da pokažemo da s pravom zauzimamo tu drugu poziciju u Evropi iz Ajaxa. Što se tiče ovog prelaznog roka, vodili smo se time, znači, ozbiljnim analizama, ozbiljnim skautingom, da sva pojačanja koja su nas pojačala i koja su došla, ili potencijalna koja su bila u planu, igrom nekih okolnosti se nisu realizovala, da su to igrači koji će se sigurno uklopiti i koji su došli su već pokazali u ovom početnom uvodnoj fazi da su prava pojačanja ozbiljna. Mi smo se vodili do najsitnijih detalja analizom svih njih i nismo želeli da se zalećemo. Nismo želeli da po svaku cenu dovodimo brdo igrača za koje bismo ponovo posle par meseci rekli da su promašaj. Jednostavno, cilj je da se više ne prave promašaj, cilj je da se stvori fenomenalna ekipa za leto. Mi u jednu ruku kao nacija to shvatamo, pričamo kako je sada pravi trenutak, a sa druge strane pričamo a gde su ta pojačanja? Pa stigla su. Nisu bitna imena, bitan je kvalitet. I svi ti veliki igrači koji su postali veliki igrači,
u jednom trenutku njihove karijere na početku nisu bili poznati javnosti. Mi sad očekujemo da dovedemo imena. Pa dovodili smo ih. Pa šta smo dobili od tih imena? Pitam sada ja vas, posle da mi date odgovor. Ovde se, ja kada sam došao na mesto direktora, nisam došao da pravim poteze da bih kupio naslove u novinama, pohvale po raznim medijima, internetu. Ja sam došao da stvaram Partizan. Ja sam došao ovde da dam sebe, ne radi ličnog interesa, nego radi Partizana. I sve što sam radio potkrepljeno je velikim argumentima, koje posle, verovatno, kad budete imali pitanja, ću vam pojasniti. Tako da, u ovoj situaciji, u ovom trenutku, ja sam prezadovoljan kako je zimski prelazni rok i kako su ova dva meseca prošla. Zato što znam da je ovo zalog za budućnost. Da li ćemo mi svi videti plodove toga već na samom startu, ja sam ubeđen u to, ili vremenom, to je jedino pitanje. Sve ostalo, verujte, sa sigurnošću. I svi ste vi bili svedoci ovih poslednjih mesec dana da ovo što pričam ima pokriće. Imamo jednog trenera koji je vanserijski, koji ima stručni štab koji ja u svojoj karijeri nisam video ni doživeo. Ambiciju, hrabrost da se prihvati u ovakvom teškom trenutku da preuzme poziciju sportskog, znači trenera prvog tima, jednostavno čoveka koji se dao maksimalno i posvetio stvaranju jednog pravog Partizana. Ja nisam direktor koji će da dovede iz Afrike ili iz Južne Amerike igrača od 19 godina. Zato što znam da su naša deca najbolje. Ja neću da se krijem i da tražim alibije. Stojim iza svega ovoga. I jedini sam ja odgovoran za sve ovo što se dešava sada. I sutra posljedice treba samo ja da snosim. Objasnit ću vam i pojasnit ću. Imamo jednog predsednika koji je veličina nad veličinama, kineski zid, Ivana Ćurković, koji nas zastupa na svim meridijanima, koji ima jednu ogromnu težinu i boljeg ne možemo da imamo. Imamo generalnog direktora. Ja sam bio u vreme, u eri Žarka Zečevića. Jednog trenutka kada su me pitali dok sam još igrao, koga biste za predsednika izabrali, a da nije iz politike, ja sam njega spomenuo. Jer sada imamo direktora koji ima potencijal da ga prevaziđe, koji je mlad, koji je uspeo da u godinu dana napravi nešto što niko nije u prethodnih 15 uradio. Dug koji se samo gomilao, on je uspeo da ga za 20% smanji. Znači, kada pričamo o tim ljudima koji vode klub, tu je priča savršena. Imamo trenera koji je savršen. Znači, ostaje pitanje kakav nam je sportski direktor. Ja ne bežim od svega ovoga što sam uradio i stojim čvrsto iza svake reči. Ja volim Partizan i meni je on ispred svega. Imamo nikada mlađu ekipu, ali nikada vredniju. To će vreme pokazati. Ipak mi koji smo igrali fudbal, mislim da malo bolje znamo od većine ljudi u državi. Mi smo takva nacija da jedno pričamo danas, sutra drugo, da gledamo od danas do sutra. Ne, ne, ne. Ne gledamo od danas do sutra. Mi gledamo u Srbiji samo za danas. Pa Partizan tako ne može da funkcioniše. I nikada nije. Imamo njegovo visočanstvo rezultat koji svima nama sudi. Ja ga se ne bojim, naprotiv. Idem direktno ka njemu. Šta će on pokazati? Da li će Ivica Ilijev biti ili neće biti direktor u budućnosti? A da li Ivica Ilijev pogodio sa ovom filozofijom
i postavkom da se orijentiše na mladost, na kvalitet, na prave vrednosti, u to nemojte da sumnjate. To je zasigurno tako. U ovih narednih 3-4 meseca vidim par osmeha tamo, nadam se da su pozitivni, da nisu onako ironični. Ali živi bili pa videli, imamo vreme ispred nas i svima će da nam sudi. U ova 3 meseca Partizan, što se mene tiče, ide na pobedu i na pobede. Jer nama ime ne dozvoljava ništa manje od toga. Ali isto tako, ako tih pobeda ne razmišljam u tom pravcu, ne bude, jedin odgovornost snosim ja. Sigurno ćemo se dotaći nekih bombi prelaznog roka, ali to ću sa zadovoljstvom da vam, ali već mogu i sada da krenem. Ali sam već to i napomenuo, nisu bombe imena, jer smo ih već imali u prošlosti. Bombe su prava pojačanja. Everton, svi ste svesni njegovog kvaliteta ovih mesec dana, pa to najbolje sami igrači znaju i pitajte njih šta misle o njemu, o njegovim kvalitetima i koliko on već znači našem timu. Pitajte trenera naše koji je samo prokomentarisao preozbiljan igrač. Pa znate vi za koga se to kaže? Za evropski igrač. Mi iz sveta fudbala znamo šta znači kada se tako nešto izgovori. S druge strane imamo Cedric koji je u jednoj ligi bio super dominantan i najbolji defanzivni igrač, koji je potencijal velikih evropskih klubova. I to ste imali priliku da vidite. A tek ćete, i tek će javnost da se uveri u njih. Imate jednog Birmančevića. Pa recite, greota bi bilo da takav potencijal i takav talenat nije u prvom timu. Ali mi smo preuzeli odgovornost na nas da bi Partizan imao budućnost. Da mi, ja prvi, ja, ne mi, jer ja sam ovde taj koji je tako odlučio. Ja snosim posledice, kakve god da su. I niko drugi u ovom klubu. Ja kada sam došao, rekao sam, ja se pitam za sve što se tiče igračkog kadra. Tako je bilo. Niko mi se nije mešao. Niko. Ako sam napravio greške, ja ću odgovarati, niko drugi, za bilo šta. Tako da sutra, molim vas, nemojte... Ne valja ovaj, ne valja onaj. Može samo da ne valja Ivica Ilijev. Prema tome, idemo na pobede, obaveze, imena, da sa to navode, verujemo igrače u njihov potencijal. Rekao sam, imamo super moćne klince. Imamo, verujte, ogroman kapital u ovim igračima. I vreme će da to pokaže. Toliko za sam uvod, sada je to. Hvala gospodine Ilijev, naravno kolege možete da pređete na pitanja upućena gospodinu Ivicu Ilijevu. Izvolite, samo se predstavite zbog javnosti koja nas upravo uživo prati, sigurno sam da će čuti i vaš glas. Aleksandar Joksić, Motor Sport, pitanje za gospodine Ilijeva. Na osnovu svega što ste rekli, imamo utisak ili imam utisak da ste nečim izazvani, kao da vas je neko napao. Ne, ne želim da se branim ni od koga. Ne, ne, ja ne vidim ovde da sam ja tražio alibi. Na osnovu čega ste zaključili da ja tražim alibi? Ako bude, kada rekli mene... Pa mene, znači ja sam odgovoran. Kao kada sam došao i rekao ja se pitam za sve, zato i sada kažem ja sam odgovoran, preuzijem odgovornost na sebe. Pa ovo je, ja se nadam, početak nečega pravog. Šta to znači? Dosta je više skrivanja iza nekoga drugog. Svako treba da stane iza svoje reči, iza svoje funkcije. Kada sam došao i kad sam govorio, da, ja ću se pitati, neki su mi govorili, pa nemoj sve na sebe da preuzimaš. Pa zašto sam došao ovde? Da mašem vizit kartom sportskog direktora. Pa ja sam deo ovoga kluba bio i bit ću. Da li sam sportski direktor, da li sam pomoćni trener ili bilo šta drugo. Ja sam deo Partizana.
i radim samo u interesu Partizana. Ali ako sam ekonom, ja moram da odgovaram za to. Želim sutra posle mene, kada neko dođe na moje mesto, da kaže vama javno šta je uradio, šta će da uradi, da li stoji iza svojih reči, iza svojih dela, da li će sutra da ode, da li će otići. Ja ću da odem ako pogrešim. Ja ne bežim, ja ne tražim alibi. Ovde sam došao da vam kažem da sam ja jedini odgovoran za sve što se desilo u prethodnih 2 meseca u klubu. Izvolite. Izvolite. Da, da. Vladimir Zugulak, Mondo. Čega najviše žalite? Šta je ono što niste, što ste planirali da uradite, a niste uspeli da uradite u ovom? Da. Ostaje žal za jednim igračem. To je Sejduba Suma. Nažalost, komplikovana situacija, bili ste upućeni, mediji su bili upućeni, malo ću vam je pojasniti. To je igrač fantastičnih kvaliteta. I igrač kojeg sam nenormalno hteo da dovedem u Partizan, jer sam osjećao i znam unutar mene da bi pravio neverovatnu razliku. Mi smo znali za tu neku negativnu priču između Slovana i Kacije, ali smo dobijali uverenja i, da kažem, onako, sa pokrićem uverenja da će oni rešiti tu situaciju. Šta to znači? Oni su imali predlog raskida ugovora. Znači, Slovan je imao predlog raskida ugovora od Kacije, znači, koje je Kacija poslala, i očekivali su da će to da se poštuje. Toku tih nekih mesec dana naših pregovora, situacija se po nas komplikovala u šampionatu Kuvajta, gde je Kacija sada u borbi za titul. Trenutka kada smo se mi dogovorili sa klubom i sa igračem, igrač je u samom startu, u prvih par dana smo se s njim dogovorili, kada je Slovan poslao Kaci, znači, da prihvata, dokument da prihvata taj raskid ugovora, Kacije je to odbilo. I mi jednostavno smo došli u situaciju da možemo možda da ga potpišemo i da imamo problem da nam one mesec dana ne igra, da se vučemo po sudovima, i to nismo hteli da uradimo. Nismo hteli da se zalećemo, da se uvlačimo u probleme, i jednostavno to je bilo tada smo shvatili da je nemoguće njega dovesti u ovom prelaznom roku. Samo za to žalim, ni za šta drugo. To je jedini igrač u onoj nekoj našoj priči koji nije došao. Na svim pozicijama ostali smo doveli igrač. Sve ono što nam je trebalo mi smo doveli. Ostaje žal za jednim igračem. Onda me neko pita, a šta je sa alternativama? Pa recite mi, da li Messi ima alternativu? Pa neću da dovodim, rekao sam, igrače samo da bi doveo. Iako ide možda na štetu sebi, ja neću ovde da kupujem trenutak. Onda bi bio sebičan, onda bi gledao samo svoj lični interes. Ja to neću da radim. Ako ništa, ovde se postavljaju neki standardi kako treba da se radi. I dosta je više skrivanja iza nekog drugog. Hteo sam ovde da vam pokažem, a to ste videli, ja kao igrač, nadam se da me se sećate donekle, voleo sam velike utakmice, voleo sam da primim loptu kada gori. Ovo mi je predivna situacija. Nikada teži trenutak. E sada se prave pravi koraci. Za Partizan. I ponavljam, samo za Partizan. Još jednu stvar ću da, sad mi je palo na pamet, mislim, pričao sam o tome. Mi idealizujemo ljude, a kao navijamo za Partizan. Pa ili navijamo za Partizan, i onda stavimo na stranu tih ljudi protiv našeg Partizana. Pa sad, da li ja nisam onako pri zdravoj svesti, i mene interesuje
Za koga mi navijamo? Zašto se mi borimo? A za Partizan. A ne za Ivicu Ilijeva, za Sašu Ilića, za Bobek. Ne za pojedinca. Mi svi navijamo i borimo se za Partizan. I to treba svakome da bude jasno. I svaki naš igrač, navijač, zaposlen, treba da se pogleda u ogledalo i da kaže na čiju sam ja stranu. Pitanja dalje? Izvolite. Izvolite, gospodine Joksić. Možda u nekom trenutku kasnije bilo nedoumica, je možete da kažete kako ste dovodili igrače? Zajedno ste na konferenciji jedno i objasnili da ste išli uđe da gledate. Kako ko vam je preporučio Bogu, kako ste ga gledali, da li ste ga skautirali pre toga? Gledajte ovako, kao prvo, skautirani su svi toliko detaljno, od bezbroj utakmica pogledanih, razgovora sa trenerima koji su ih trenirali, s igračima, njihovim saigračima s kojima su trenirali. Išli smo do najsitnijih detalja. Za Evertona, znate priču, to je isto i situacija sa Cedricom. Naravno da nam ga je neko predložio. Taj klub je filijala Liverpoolova. Znači, jednostavno smo morali da dobijemo informaciju. On je bio jedan od dvojice potencijalnih kandidata na toj poziciji. Drugi je bio, znate, Dosa Junior. I tu smo se vodili idejom budućnosti Partizana. Možda u ovom trenutku zvučnije ime, neko ko ima karijeru, reprezentativac. Ali analizom smo shvatili da je ovaj i sadašnjost i budućnost. U svakom pogledu. I igračka i finansijska. Jer mi moramo o svim tim stvarima da mislimo. Što se tiče isto igračkog kadra koji je bio ogroman, mi smo morali da ga smanjimo. Da ga dovedemo u optimalan broj. I mi smo to uspeli. Znači, vodilo se ovde računa o svemu. Saradnja između Partizana, Teleoptika, omladinske škole, prvog tima Partizana, je dovedena na najviši mogući nivo. Analizom svih naših mladih igrača smo došli do zaključka gde koji od njih treba da igra u narednih 6 meseci. Ovde se prave planovi za veliki Partizan. A ne da zamažemo oči vama novinarima, medijima, znači ili navijačima. I onda posle 2 meseca da se pokaže da smo pogrešili. Ja bih želeo da u prva 2 meseca ne bude i da ja platim za to, a da Partizan posle toga, da se pokaže posle toga ovo što o čemu sada pričam. Prava vrednost. Stojim iza toga što sada pričam. Elektrona i Google je plaćeno 750.000 evra, to se nije dogodilo praktično 2,5 godine. To je najava neke trakcije za budući, da se više neće dogoditi. Hvala na pitanju, da pojasnim. Prvo, plaće nova za te igrače je smeš. Mi pričamo o ne znam kakvim imenima, a svedoci smo po Evropi transfera od po 50-100 miliona. Za taj novac mi smo doveli igrače koji su 3 puta vredniji trenutno na tržištu od novca koji smo mi dali. Samo zahvaljujući renomeu imenu Partizana, jer naravno tu svi vide neki dalje i veći interes kada oni se budu prodavali odavde. To je ono što smo želeli da pokažemo i da dokažemo našem narodu kako nas vrednuju cene u Evropi. Recite mi, molim vas, slobodan igrač u zimskom prelaznom roku. 99% igrača ima, kad pravi ugovor, važiće do kraja juna. Znači, ili nije zadovoljio, ili ima neki problem. Pa zašto bismo mi dovodili takve igrače, koji su negde višak, problem? Svaki igrač kojeg smo doveli, ili koji je
trebao da bude doveden je imao klub. Prelazni rok je živa stvar. Vi imamo napadača jednog, da ne govorim ime, gde je generalni direktor tog kluba dao ovlašćenje, autorizaciju da se pregovara sa Partizanom i dogovorimo uslove njegovog dolaska. Poslednji dan prelaznog roka se javlja vlasnik kluba, predsednik, i stopira celu priču. Da li ja to mogu da sprečim? Naravno da ne mogu. Nađemo igrača kojem je vrednost, koji nam se svidi, i to da kažem, šta smo uradili, scouting službu podigli na viši nivo. Vreme provedeno naše na Kipru, naša dva skauta su bila u Turskoj. I oni nam nađu igrača, koji smo mi naravno posle skautirali, nedelju dana smo samo njega pratili i gledali i celu polusezonu njegovu, onako detaljno analizirali. Normalno, kaže čovjek, svidio im se. Pa normalno im se svidio, košta 1,5 milijuna. Pa nam kaže, dobro, za vas 1,2 milijuna. Pa kako da platimo 1,2 milijuna? Ja ću da pokušam da ponudim vam odgovor. Da, naravno. Ponudili ste Mirku Ivaniću taj novac. Odnosno Vojvodin, sad je Mirku Ivaniću. Verujte, i ako ste sećate da je mene neko pitao, ja sam tada rekao da ja nikada ne bih ponudio da ja to nisam. Prvo morate... Prvo, da, molim? 6 meseci pre ovo Ne, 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 ne. Jedno je šta se kaže, znamo mi dobro da nekad može to da se kaže da se nešto isprovocira, a drugo je realna ponuda. Znači ja kao sportski direktor ovde pričam, nikada ne bih ponudio za igrača toliki novac, jer mislim da je to besmisleno raditi. Mi taj novac nemamo, mi to ne možemo da uradimo. Ima tu mnogo stvari koje su i marketing i vi isto to sve dobro znate, tako da ne bih ulazio što se toga tiče u neke detalje. Ali, mi smo isto mislili da se vratim, da ćemo prodati neki igrač i da ćemo zaraditi. Mi smo isto, nismo očekivali da ćemo doći u situaciju da moramo da plaćamo za naše igrače. Znači, rekao sam i ponavljam, prelazni rok je živa stvar. Dešava se iz jednog dana u drugi mnogo promena. Ali ono što, ako se sećate što sam rekao, da jednoga mogu da dovedem, to bi bio Everton, on je tu. I mi, ako vidimo prvih 4-5 pozicija u timu, mi smo promenili. Znači, pola ekipe je već promenjena. Tu nam je Neca, koji je došao, potpisao sa nama u julu, u avgustu, kada je kojeg meseca je potpisao, i koji sada ima pravo da igra. On je isto novi igrač. Tako da, sem te desetke, ali desetke, zbog čega desetke? Zato što, nažalost, naš kapiten i legenda ima 38 godina. Ali i Toti ima 39, pa i dalje je Toti igra. I ne sumnjam da će on izneti ovih 3-4 meseca na njegovom nivou i sada sa ojačanom ekipom on ponovo biti onaj stari Sale. I još nešto, ja ga mnogo dobro znam, znamo se 20 godina. Od 2010. ga nisam video ovoliko srećnog na terenu. Šta vam to govori? Da uživa, da je ponovo Partizan pravi Partizan. Da se ponovo igra napadački, poletno. Lepršav. Da se uživa na terenu. Ja sam ubeđen da će od samog starta to da se vidi. Pripreme su nam pokazale da smo na pravom putu. Ali za budućnost ni jednog časa ne sumnjam. Ni trunku. Zvonite. Ako se sećate mog poslednjeg intervjua vezanog za Andriju, ja sam na kraju rekao rečenicu: voleo bih da gospodin Živković stariji dozvoli Andriji Živkoviću da mu da mogućnost da sa Partizanom igra Ligu šampiona.
samo je od mene toliko. Znači, moj odgovor on sve govori. Kako je situacija sa Abu Bakr? Pa svi znamo koliko nama Abu Bakr znači i koji je njegov potencijal. Jednostavno, mi čak razmišljamo i obnovi njegovog ugovora. Jednostavno, svesni smo da na tržištu je malo takvih napadača. Da li se tu vi isključivo pa i vaše već posljedno? Pa gledajte, ako sam se do sada pitao, mislim da dokle god ću biti na ovoj funkciji ću se pitati. Naravno, postoje interesi kluba koji mogu u jednom trenutku da se stave ispred mene i ja jednostavno ću prihvatiti ili neću prihvatiti. Tako da neka odluka uvek može da se promeni, ali ako je opravdan. Kolege, da li imaš pitanja? Ako nema pitanja, imam nekoliko informacija, ne samo za predstavnike medija, već i za sve koji nas uživo gledaju. A sutra u 3:30 očekuje se naravno uživo konferencija za štampu povodom prvog kola Superlige Srbije, kada će vam se obratiti šef stručnog štaba FK Partizan, gospodin Ivan Tomić. Ne možemo da ne pomenemo da nas već za 7 dana očekuje drugo kolo, odnosno 150. večiti derbi. Kao što znate, sezonske ulaznice važe, ali ukoliko želite nekoga da povedete od vaših prijatelja, vašu dragu osobu, to možete učiniti još sutra i dobit ćete 20% popusta. Već od ponedeljka karte su naravno u prodaji, a pozivamo sve grobare da budu ažurni, da napunimo stadion do poslednjeg mesta i naravno da Partizan na ovaj način, kao što je rekao gospodin Ivica Ilijev, guramo u nove pobede, a ne zaboravite da je derbi veoma važan za nas. Hvala kolege što ste danas prisustvovali konferenciji za štampu, hvala gospodinu Ilijevu i naravno još jedan pozdrav svima koji nas uživo prate širom sveta. Hvala. Hvala.